igra, tako da svako ko pomišlja da Anita u ovom trenutku igra isto i da je ona deo nekakve igre i plana, sramotno. U četovima Anita Stanojlović, znači molim vas ljudi, samo proširite sve što sam ja rekla, budimo jedno, pišite mi sve, šaljite klipove, sve što mislite da je sklono tužbama, znači takođe mi šaljite sve što se Anita obrati da je potrebno ili da želi nešto, znači slobodno mi šaljite, mislim šalju meni ljudi, ali generalno eto da imam apsolutno sve i nemojte da brinete, znači zajedno smo u svemu ovome, tako da nadajmo se najboljem i da što pre ova situacija bude rešena. Pozdrav svima koji su ovde, a nisu hejteri, sve vas puno ljubim, hvala vam na svakoj poruci, svakom komentaru ali Bože moj, kad si mlad, sposoban i sa 2 ruke i 2 noge, prosto, eto, nekako ćeš to sve nadomestiti. Da se ja pitam, volela bih da izađe ona iz reality, ali ja se ne pitam, da sam se ja pitala, ona ne bi ni ulazila u reality, tako da jednostavno to je bila njena želja. Poslala sam joj ja dobru čestitku i za 8. marta, ali čestitka nažalost nije ušla, tako da jednostavno nemam mogućnost da utičem na Anitu u ovom trenutku, da utičem da bude bolje, da utičem na njeno ponašanje, da utičem prosto na neke stvari, ali tako je kako je, nemoćna sam, jako sam se kratko večeras upalila, isključivo iz razloga što su mi pisali mnogi ljudi, što su se neki trznuli da mi pišu i na mobilni i da dođu do mog broja telefona, to me jako iznerviralo. Isto tako morate znati da ja sam tužila isto tako određene ljude koji su spominjali mene, to su Aneli i Jasmin, i takođe ako nastavi da me zlostavlja podrška Koferuše i njene sestre, bit ću prinuđena takođe da prijavim i te profile visokotehnološkom kriminalu koji je meni već svakako poznata adresa. Tako da poenta, eto, samo sam se kratko uključila da kažem da ja Anitu nisam demantovala ništa, već sam samo objasnila da ne posjedujemo snimke Anđela i Milice, niti posjedujemo slike njih dvoje, niti njihove prepiske, da Anita priča ono što je ispričano njoj i ona prepričava meni i neke stvari su ispričane meni i njoj, ona prosto priča ono što je rečeno pre ulaska. To je prva stvar. Druga stvar, ne laže ni što se tiče Luke, rekao joj je to za Aneli i rekao je da Aneli prljavuša i šta već sve. Anita je neko ko je u vezi jako lojalan, ko će za svog partnera i da slaže, tako da, međutim, eto, ne laže u ovom slučaju i tu je rekla istinu. Htela sam da vam pročitam ko je sve tužen, da me ne biste to pitali 100 puta, za neke se tek pripremaju još tužbe, Dača nek ne brine, pošto sam čula da je danas dozivao i govorio čekam tužbe i rekao da pošto je on državljanin Kosova ne može da dobije tužbe, onda tako razmišlja i Aneli verovatno i Asmin i ne znam ni ja ko, to nema apsolutno nikakve veze, znači da si državljanin ne znam koje zemlje, protiv tebe može da se podigne tužba, sad da li ćeš se ti pojavljivati na tim suđenjima ili nećeš, to je već na tebi, da li će ti biti uručene tužbe ili ih nećeš prihvatiti, pa ti se onda to vodi da se nisi pojavio na suđenju, pa onda da li ćeš da možda dobiješ zabranu izlaska u zemlju ili zabranu ulaska u neku zemlju, to je već neka druga stvar, tako da mnogo se svi oni tamo, da ne kažem šta. Vidim da se ponovo poteže priča Relja koja je već toliko ispričana i toliko bespotrebna, tako da totalno onako van pameti, ali dobro. Ono što morate da znate, uvek radim i pričam sve isključivo u interesu Anite
I to je to. Pratite moje gostovanje u ponedeljak na Red TV-u od 8 do 11 sa Mašom i Anastasijom. Verujem da će biti jako zanimljivo. Tada ću pričati malo više o svemu. Tada ću za vašu informaciju imati frizuru, pošto mi pozdravljate frizera. I meni nije bitno, ja sam takva. Uključila sam se samo da neke stvari objasnim i pojasnim i da vam pročitam ko je sve tužen, jer vas to očigledno najviše i zanima. Takođe još nešto sam imala da vam kažem, ali nisam sad sigurna više ni šta je to. Ja sam, ženo dođi sebi, ja ne znam gde sam ja otišla da bih došla sebi. Ja sam uvek pri sebi i uvek odlično znam i šta pričam i šta radim, tako da idite kod vaše tamo štićenice na njihove lajvove, oni ipak žive od YouTube-a, lajvova i svega ostaloga, ja ne živim od toga, tako da tamo pišite i time se bavite. Ja vas ovim putem sve pozdravljam i znači nije istina za video Milica Anđelo. Ne posjedujem nikakav video snimak Anđela i Milice Veličković, ponovit ću 100. put. Da li se radi o nekom drugom videu i da li je Anita želela možda nešto drugo da poruči, ja pretpostavljam, ne znam, ali nije mislila znači mi nemamo ništa vezano za Anđela i Milicu u smislu video materijala i fotografija. Tako da, eto, to je sve što ću vam reći i mislim da je to sasvim dovoljno. Ono što takođe ću vam reći, postoje neke stvari koje će Anita da uradi nakon svog izlaska. Pustila sam prepisku, ja neću to raditi, isto to se odnosi nešto vezano za Anđela. To će biti njena odluka da li će taj snimak neki određeni pustiti ili neće, tako da ja to neću u ovom trenutku uraditi. Znači, odnosi se isključivo na Anđela. Zapretio Đedović, nema zajebancije. Niko meni nije zapretio, niti može da mi preti, ja nisam osoba, jednostavno, meni ne volim da mi se preti, ko mi preti, svakako, mislim, ne razumem zašto bi meni bilo ko pretio. Prete mi, da, bolesnici i fanatici sa lažnim profilima, pozdrav Daco na Instagramu, prete mi razni fanatici svačiji, ali kako da vam kažem, ja na pretnje zaista ne reagujem u tom smislu kakav vi doživljavate i da mene može bilo ko da zastraši i uplaši, ne može. Najbitniji je onaj gore, samo se uzdam u njega i znam da istina kad tad nađe svoj put i sve dođe na svoje i nemojte da brinete uopšte, zato što sve će se uvek saznati i sve se uvek sazna, tako da ne sumnjajte u mene, ne sumnjajte ni u Anitu, ni u neke druge ljude, pogotovo ne pričajte takve stvari da je meni Đedović pretio, jer zaista nije. Sinoć sam stavila storije i to je to, ja sam jednostavno ispoštovala svoju štićenicu koja je trenutno u realitiju i demantovala stvari koje i da, moram da vam kažem, vi svi što pišete Bajadera i tako dalje, i Bajadera je tužena i imamo i osobu koja je dala snimke, zapravo prodala ih za 1000 eura, ne znamo kome ih je prodala, ko je poslao novac za te snimke, znači itekako i što se tiče Bajadere imamo apsolutno sve informacije. Snimci su kupljeni od žene koja se trenutno nalazi u Austriji i kupljeni su za 1000 eura. I tako da tek priča Bajadera ima neku totalno drugu konotaciju o kojoj ne bih pričala, tako da ispadate jako smešni, a ukoliko se odlučim da pustim te informacije u javnost, i tekako ćete opet ispasti smešni zato što Anitu nazivate Bajaderom, jer apsolutno nema nikakve veze sa tom pričom, sem što je boravila u tom hotelu jedan jedini dan, tako da Anita laže, videli smo sinoć.
možda za vas laže, za mene ne laže, neke stvari itekako priča istinu, s tim što Anita jednostavno nema više snage za reality i jednostavno mislim da se previše umorila, da je dete jako nedostaje, da se jednostavno odvikla od reality života, da se navikla na spoljni život i trenutno mislim da je dostigla limit svog učestvovanja. Volela bih da izađe, ali šta da radim, nije to do mene. Te stvari nisu do mene. Ona je potpisala taj ugovor, jednostavno posljedice ugovora ona odlično zna, nisam u mogućnosti da izvučem odatle, nemam čarobni štapić, žao mi je što je gledam u ovakvom stanju, potrešena sam jako zbog određenih snimaka koji su mi poslati i tako da to je to. Nadam se da će pronaći malo snage i malo neke vedrine da se iščupa i da jednostavno malo bude van nekih teorija zavera, da malo bude onako jača, stabilnija i to je to, ali nadam se i molim se Bogu, ide lepo vreme, sunce, imaju tamo bazen, možda neke igrice uskoro, pa da će to negde tako sve uticati jako lepo na nju, a i uskoro se približava kraj i jednostavno što je bliže kraju to će biti sve bolje. Mama, ne piši komentare jer ne želim da tebe spopadnu isto fanatici. Tako da ljudi moji dragi, sve vas puno ljubim. Što se tiče toga što je Luka udario Anđelo, nisam bila kod kuće, nisam gledala tu emisiju, posle su mi samo stigle poruke Luka udario Anđela. S jedne strane nisam ni za kakav fizički kontakt, s druge strane nisam samo iz razloga zbog gubljenja para i novca i to se ne rešava u realitiju, može da se reši i napolju, tako da žao mi je što je Luka izgubio toliki novac zbog tog udarca, ali on je tako izabrao i to je to. Anđelo je počeo u posljednje vreme nešto mnogo sa njim da se prepire, mislim međusobno njih dvojica, da li je uzrok Anita ili neke druge stvari, to već ne znam. Mislim da je tu mnogo nekih pozadinskih stvari koje su u priči između njih dvojice. Žao mi je što je došlo do gubljenja tolikih honorara i to je to što ću vam reći. Sve vas puno pozdravljam, totalno neplanirani live, totalno neplanirano uključenje, ali bila sam prinuđena da vam prosto pojasnim situaciju o tim famoznim pričama o Milici i Anđelu i da vas uputim u to ko je sve tužen i ko će sve još tek biti tužen i da vam najavim da me gledate u ponedeljak od 8 do 11 na Red TV-u. Tako da ne znam ko lud može da opravda onako ponašanje. Slušaj da ti ja nešto objasnim. Anita ima 23 godine. Nije da sad ja izlačim se na njenu mladost, ali život je pred njom. Boravile su unutra razne učesnice, radile su strašne stvari, vreme je prošlo, vremenom čovek može neke stvari da promeni, može da popravi, može da se izdigne i može da zaradi i započne neki totalno novi život. Ja iza svojih ljudi i tekako stojim do koske i da su najgori na svetu, a nisu, tako da jedno te isto što vrtite u krug i pišete, više mi je muka, jedino što znate da napišete je bajadera, ovakva, onakva. Ona je jako mlada, ona je majka, i tekako sposobna, i tekako vredna, i tekako požrtvovana za svoje dete, ušla je u reality da zaradi za to dete. Reality je zatvoren prostor, nepredviđene okolnosti, desi se šta se desi, uticaj onoliko ukućana koji tu žive sa tobom. Zašta je sposobna? Pa kad bude izašla napolje, vidjet ćeš zašta je sposobna, pa će ti biti neke stvari i tekako jasne koliko je ona i kako sposobna. Eto,
eto, tako da ne brinite za nju i ona je predivna majka svom detetu i nemojte vi uopšte za te stvari da brinete za nju. Ako treba i pekara, što je sramota raditi u pekari? Možda je trebala i da ostane napolju pa da radi u pekari i da ni ne ulazi uopšte. Tako da ljudi, i tebe će prodati, nek me proda, ako će da me proda, nek me proda. Mene nema zašto da proda, ali ako će da me prodaju, svi mogu da me prodaju, ni to joj neću zameriti, eto. Tako da, ne brinite vi za mene, ne znam kad ulazi Stanija, pročitala sam isto što i vi, nisam upoznata u nikakve detalje, mnogo želim Stani srećan i uspešan ulazak, verujem da će pokidati, da mi želim da ispriča svoju stranu priče. Tužena je za razbijenu usnu, u tom slučaju podneta i obična tužba i krivična prijava, mnogi se prave pametni, a nije izlazila, pa dovoljan je bio snimak na kome se vidi da je krvari usna, tako da ne brinite vi ništa i nemojte se mešati u pravo još, a verujem da mnogi nemate ni sa tim veze. Ja i tekako znam gde Anita greši, i tekako bih joj mnoge stvari zamerila da imam priliku da je vidim ili čujem, i tekako bih popričala sa njom, ali nemam tu priliku, s tim što ja ne bih popričala sa njom na način na koji vi očekujete, jer ja znam odlično kako se sa njom priča, tako da nemam tu mogućnost, tako da ne pravite se ni tu mnogo pametni i znajte da je ostalo još 4 meseca do kraja. Ja sam za neke stvari mnogo tolerantna i mnoge stvari i tekako prognoziram kad i šta i kako ću da uradim, tako da budite strpljivi jer strpljen spašen, i gledajte i pratite, zato što bit će tu svega i svačega, a apsolutno nikome neće ostati dužna. A takođe Anita kada bude izašla, verujem da će preduzeti i uraditi još neke stvari. Ne brinite vi za moju platu od Anite, neka ona meni izađe živa i zdrava, nikakve pare ovog sveta nisu vredne nečijeg postojanja, zdravlja i života, tako da meni nijedan dinar ne treba u životu koliko želim njoj da izađe zdrava i dobro svome detetu, tako da sram i stid nek vas bude. Toliko ste jadni i mnogo mi je, u stvari vi ste meni hit zato što dolazite na ovaj live, a tuđa ste podrška, dolazite ovde da pljujete mene, a idite branite svog favorita negde drugo, ali branite ga na neki kulturan i normalan način kako to radi Anitina podrška, a ne toliko primitivno, jadno i bedno. Tako da želim vam sve najlepše svima, i vama dušmani i hejteri, i vama podrško Anitina. Imala sam razlog zašto sam se uključila da objasnim neke stvari, a u ostalom bit će i tekako mnogo prilika gde ću ispričati šta već me budu pitali i šta bude potrebno. Sve vas puno pozdravljam i čujemo se nekom drugom prilikom i držim.